Pokušat ću danas da snimim kako postavljam članak na Srpsko blago, kako stavljam slike u taj članak, kako postavljam izdvojenu sliku i kako postavljam galeriju. Da bi uopšte počeo da radim to, znači prvi i osnovni korak je da nađem tekst ili da ga sam nakucam ili da ga nađem negdje na internetu ili na nekom drugom izvoru. Pošto sam ja već našao takav tekst, ja ću sad da pređem da pronađem slike za članak. Prvi korak je da se ode na vaš pretraživač, znači danas raditi članak o manastiru Ajdanovac, pošto sam već napisao tekst i snimio sam ga u beležnicu. Sad ću da pronađem slike. Pošto su slike jako problematične kad se ubacuju u članak i mora se voditi strogo računa o tome. Evo, znači otišao sam, tu sam u manastir Ajdanovac, odem na images ili slike. Za meni za članak treba obično od 3 do 5 slika, zavisno od veličine članka. Za ovaj članak, toliko stavljam, za ovaj članak, pošto je kratak i sažet, znači koristit ću neke 4 slike recimo. Odem ovde na Search Tools, odem da vidim kolike su veličine slika, da mogu odmah automatski da vidim veličine. Jako bitna stvar kod ovoga je da veličine slika budu odgovarajuće. Prvi korak je da se skinu slike na račun. Kada sam skinuo fotografije na ovaj sajt za uređivanje slika, to je ovaj sajt, u novom tabu, Start. Kada dođete na sajt, tamo gde ste sačuvali sliku, evo moje slike, znači otvorim je i to je slika. Potom odem da vidim veličinu slike. Znači ova slika je 500 puta 375. Meni treba slika nekih 250 sa 170 na primjer, a može i veća. Znači evo ja ću kako to da odradim najbolje. Znači ovde mogu da kucam 250 i pošto mi je uključeno da će proporcije ostati iste kao što vidite ovde, znači pritisnem OK i on je sam kropuje. Znači evo imam sliku 250 puta 188. Znači što je meni sasvim dovoljno za članak i ja ću ovu sliku da snimim. Znači evo je, odem na Save, opet na Desktop i on mi da ovde ponudu kako će se zvati slika. Moja slika će se zvati i save-ujem je i ona mi je sačuvana. I tako i ostale slike. Izdvojena slika treba da bude dimenzija 650 puta 360. To je idealno, a ne sme da bude manja od 300 puta 170. Ja sam pri samom odabiru slika već tražio jednu veliku sliku da mogu ovde da je uredim na moj kompjuter. Ja sam ovde sačuvao tu. Evo, to je ta slika. Odem da vidim dimenzije. Znači, imam sliku koja je veličine 1280 puta 960, a meni treba 650 puta 360. Pošto mogu da odredim jednu veličinu, ja uvek biram širinu, znači 650, ostavim da proporcije ostanu identične, pritisnem OK i ona je sad 650 puta 488 i znači radnja je završena. Sada odem opet, pogledam kolika je slika, 650 puta 488. Znači ona je meni još prevelika, odnosno širina je dobra, ali visina ne valja i moram da je namestim na 360. Otiću na crop i sad je ona, evo on mi nudi ovde 325 puta, ali meni treba 640, znači meni širina mora da ostane identična, znači razmaknem je ovde 649, dobro, 650 sa 490 i sad mogu ovde da je smanjujem. Evo smanjit ću je ovde na 376 i mogu malo odozgo da je smanjim i namestim je tačno da mi bude 360. Evo 650, 360 i to je slika trenutno, samo da vidimo,
Evo, 650 puta 360. To mi je izdvojena slika i nju ću da sejvujem. Znači, opet isto, odnosno na Sabor, potom odem na Srpsko blago, odem na kontrolnu tablu, potom odem na članke, dodaj novi i otvori mi se ovde za novi članak. Znači, prvo što uradim, kliknem ovde i sada treba da ubacim tekst. Pošto ja tekst imam već spremljen, ja ću da odem i da ga iskopiram. Evo, ubaci se tekst ovde i to je ceo tekst. Znači, pošto ja to stavljam u beležnicu, skidam sa interneta i ukoliko je tekst na latinici, možete da ga selektujete i desni klik prebacite u ćirilicu i on je u ćirilici. Znači, ovo je ćirilizator dodatak za Mozilla Firefox. To imam takođe snimljeno, tako da ću ostaviti link. Ko nema, može sebi da nabuđi ćirilizator. Kada sam to uradio, znači postavio sam tekst. Sljedeći korak je da ubacim sliku. Znači, ja već imam prvu sliku koju ću da ubacim i ona je određena veličina. Jako bitna stvar za slike je da se pre postavljanja u članak urede i da se postave na određenu dimenziju. To su mi rekli stručnjaci i ja se držim slepo toga. Evo, ubacit ću prvu sliku. Znači, kursor ovde, pošto hoću da mi slika bude u levom ćošku ovde na početku teksta. Znači, kursor ovde i idemo na dodaj sadržaj. Umetni sa URL-a. Ta slika koju ću ja da postavljam mora da bude negde uploadovana na jedan online sajt gde ću da uploadujem tu sliku. Kada otvorite, odete i nađete prvo sliku koju hoćete da uploadujete. Znači, moja slika je, ovo mi je prva slika, otvorim je. Zatim, pošto nemam nalog, moram ovde da unosim ovo. Potom uvek se kopira ovaj četvrti link. Kopira se četvrti link, vratite se na članak, ovde ctrl-v ili copy-paste i evo, to je ta slika. Sad, ovde kad se ubaci, slika se otvori, sad ovde se ona poravnava. Ja ću je poravnati levo zato što želim da mi bude u levom uglu, znači levo i umetni u članak. Evo, slika je umetnuta u članak. Zatim, postoji mogućnost, odete ovde na pregled, da vidite kako to izgleda u članku. Odmah. Evo, to je to. Sasvim pristojno. I sad ovde, ukoliko ste nezadovoljni kako vam slika izgleda, možete je obrisati. Znači, kliknete na sliku i pritisnete ovo crveno. Evo, sad ću da pokažem kako bi izgledalo u desnom uglu. Znači, isto kursor ovde, dodaj sadržaj, umetni sa URL, odete opet ovde na TinyPic, kopirate i vratite se na članak, istu tu sliku, znači ovde može, evo sad ću copy-paste i slika je tu, ali ovde se sad poravnava desno. Znači desno, umetni u članak i evo te kako bi to, opet možete da odete na pregled da vidite kako to izgleda. Evo, pregled, kako izgleda, evo izgleda ovako. Ali pošto sam ja odlučio da je stavim levo, ja ću to da obrišem. Malčice prevelika, znači možete malo da je smanjite. Kako? Odete ovako na dodaj novi članak, znači vratite se, kliknete na sliku, onda na ovu ikonicu, uredi sliku i evo, možete da je smanjite 10%, recimo ja ću da je smanjim 10%, čisto da vidite da možete i to da uradite, ali ne više, zato mora da se vodi računa strogo o veličini slike koja se postavlja. Znači, evo, stavit ću 90%. Evo, slika je manja i sad sam ja zadovoljan kako to izgleda. Potom, kada sam stavio te dve slike koje idu u članak, stavit ću dve ispod članka, koje idu isto u članak, ali idu ispod
članka. Znači, ovo je bitan detalj isto, zato što je to meni dosta muke pravilo. Znači, kursor stavim ovde, 2 puta Enter i potom idem da uploadujem sliku. Sada dodajem opet link, evo ubacit ću uslov, ali sada poravnanje ide centralno. Znači, umetni u članak i evo ga, to je to. Kad posle ovoga opet 2 puta Enter i opet uploadujete sliku sledeću. Kada ubacim i poslednju sliku koju sam želeo, opet 2 puta Enter. I to je, znači, članak je gotov i ubačene su slike. Znači, tekst je gotov, pardon, i slike su ubačene. Sada, da bi sve to završio, još selektujem tekst i poravnam ga ovde, tako da on lepše izgleda. I to je to što se samog teksta tiče. Sledeće što ja radim, odem i odredim kategorije. Pošto je manastir Ajdanovac, moram da iskopiram i naslov. Je manastir koji se nalazi u okolini Prokuplja i on je manastir, znači, južne Srbije, tako da ću da ovde odredim kategorije manastiri i manastiri južne Srbije. To je završeno. Potom dodajem oznake koje se tiču ovog teksta i uopšte ovog članka. Kada dodajete oznake, imate ovde izaberi iz najkorišćenijih oznaka. Kada završim oznake, onda idem da postavim izdvojenu sliku. Znači, kliknemo na link postavi izdvojenu sliku, premi datoteku, odaberi datoteku i sad pronađem izdvojenu sliku, otvorim je. Evo, to je ta slika, znači, koju sam prethodno pripremio. Evo, vidite, ovde imate i uredi sliku. Ovde postoji mogućnost takođe da se ta slika uredi, ali ponavljam opet da je mnogo bolje da se to uradi pre nego što se slika postavlja. Znači, ona je, evo, dimenzije 650 puta 360, tako da nema potrebe za tim. Prethodno treba pripremiti sliku i znači, to je to. Kliknete na sliku i postavi izdvojenu sliku, ona ovde izađe i to je to. Znači, to sam završio. Završio sam kategorije, oznake. Sad ja još posle svega na kraju pročitam tekst još jednom, da vidim da li tu nešto fali, kako to sve izgleda i potom odem na pregled da vidim kako mi izgleda članak. To je članak. Tu su oznake i sve je tu. Sad ću da pokažem još kako može da se doda galerija slika. Znači, prvo se ode ovde sa vidljivog na tekst, ode se na kraj teksta i tu se kopira jedan link, odnosno kod koji ja imam, samo da vidimo gde mi je. Evo ga, znači, on se kopira i vrati se na vidljivo i evo, tu je galerija. Zatim odete ovde, kliknete tu i odete na uredi galeriju. Potom dodaj u galeriju, otpremi datoteke, odaberi datoteke i odete kopirate. Evo, ja ću da kopiram, na primjer, ove
Ja ću izdvojim ove 4 slike i njih ću da ubacim. Otvori. Evo, to su te 4 slike koje ću ja da ubacim. Također vi možete da dodate, kliknete na sliku, dodate i ovu i još neke, ali pošto je meni trebaju samo ove 4 iz biblioteke sadržaja, znači možete bilo koju sliku da izaberete, ali ja ću uzeti samo ove 4. Znači, te slike ne bi smele da budu manje od 150 puta 150. Onda imate ovdje da, recimo, izokreni redosled i možete opet da dodajete u galeriju, ali ja ću da ostavim ovako. Sve je završeno i članak može da se objavi. Sad vidi članak. I kada sam sve završio, odem lepo i na Srpsko blago i pogledam u skorašnji članci manastir Ajdanovac. I to je to. Tako da sam uspeo da snimim kako da postaviš članak na Srpsko blago. Nadam se da će ovo nekom pomoći, ako ne, meni je bio veliki merak da ovo uradim, pošto sam se ja sam bio veliki duduk za ovo i sad kad sam malo nabasao, toliko sam se primio da sam morao ovo da